Ne plaši se. Žao mi je. Ovo nije trebalo da se desi. Ti, ciganko! Odmah da si sišla! Hoću visosti! Čim oslobodimo mog jadnog čoveka? Zabranjujem ti! Usuđuješ se da mi se suprotstaviš? Ophodite se prema ovom momku isto kao i prema mom narodu. Govorite o pravdi, a surovi ste prema onima kojima treba vaša pomoć. Tišina! Pravda! Upamti ovo, ciganko. Platit ćeš mi za ovu uvredu. Izgleda da smo kronisali pogrešnu budalu. Jer jedina budala koju ja ovde vidim ste vi. Kapetane Febuse, uhapsite! Da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dakle, desetorica vas na mene jedno. Šta sada da radim?